Poštovani gledaci, dobar dan. Pratite Hroniku na dlanu na regionalnoj televiziji Pirot. Grad Pirot, i to s ponosom ističem grad Pirot, jer zaista prerastamo u ozbiljen grad ovih dana, je u ritmu folklora čak 5 zemalja, 18. Međunarodni folklorni festival. Danas se završava, pričat ćemo o tome, pričat ćemo o izuzetno intenzivnoj građevinskoj sezoni, juče asfaltiranju ulice Kraljevića Marka, danas saobraćeni poligon, i uskoro će Pirot dobiti jedan od najsavremenijih saobraćenih poligona u zemlji, odmah posle Vašara, tamo velike gospodine, verujem da će to i profunkcionisati. Naravno, govorimo o pirotskom kulturnom letu, jer ima tu još mnogo događaja koji nas očekuju. Naravno, pri kraju sutrašnji koncert najavljujemo Romi svome gradu, pri kraju i priča o sportu kao i svakog dana. Nadam se da ćete ostati sa nama u narednih pola sata da sve to ispratite. Počelo asfaltiranje saobraćajnog poligona. Pirotu 2 miliona dinara za opremanje start-up centra u Domu vojske. Biblioteka organizovala još jednu radionicu za decu. Sigurni u svoju snagu. Dunav osiguranje. Čuli ste u generalnoj najavi, Pirot će uskoro dobiti jedan od najsavremenijih saobraćajnih poligona u zemlji na 6.500 kvadratnih metara. Čak čujem da će taj prostor biti proširen za polaganje za C, D kategoriju, i to je zaista sjajno. Ako se samo setite gde se do sada radila obuka, tamo između gradskog stadiona i sada novog otvorenog bazena na malom prostoru, zaista neuslovno, ovo će biti sjajno. Lokaciju u naselju, odnosno u Vašarištu, u naselju Prisijanski put, danas je obišao gradonačelnik Vasić sa saradnicima, evo što smo zabeležili. Na lokaciji Vašarište u Prisijanskom naselju Pirot će uskoro dobiti jedan od najsavremenijih saobraćajnih poligona u zemlji. Današnjim asfaltiranjem počeli su završni radovi na realizaciji tog projekta. Do sada je urađena fekalna kanalizacija, kišna kanalizacija, vodovodna, razvod vode. Vidite da ovde imamo i rasvetu i dva kontejnera koji će služiti budućim polaznicima, koji su potpuno opremljeni i klimatizovani. Ovde je 6.500 kvadratnih metara sa nasipom, sa osnovnim slojem asfalta od 8 cm i sa još jednim slojem koji se danas završava od 5 cm. Ukupna vrednost radova je 65 miliona dinara i potpuno je finansirano iz gradskog budžeta i potpuno isplaćeno. Ostalo je samo još mali deo novca da se isplati, odnosno ovi radovi koji sada budu završeni, to ćemo platiti do kraja ovog meseca, verovatno. Na ovaj način svi vozači u Pirotskom okrugu, ja mislim i mnogo šire, dobijaju jedan od najsavremenijih poligona za obuku vozača u zemlji, i to nam jednostavno bila i zadatak i želja da naši ljudi u savremenim uslovima, u dobrim uslovima nauče da voze, da vožnja posle toga bude bezbedna. Dakle, ovde će se, nadam se, svi u komfornim uslovima dobijati licencu za A i B kategoriju, a ostaje nam zadatak da nađemo rešenje i za druge kategorije, dakle za teretni saobraćaj. Preostaje da se sa saobraćajnim školama dogovori način korišćenja poligona kojim će upravljati javno preduzeće Komunalac. Mislim da će to biti vrlo brzo. Dakle, potrebno je da na verovatno prvoj narednoj sjednici Skupštine se donese odluka da se ovo poveri javnom preduzeću Komunalac, da napravimo neki plan, program upravljanja. Potrebno je ovde još završiti tu signalizaciju, dakle sve ovo treba obeležiti. Signalizacija će se raditi u 4 boje, plastificirana, znači trajna, za različite kategorije, polaganja A, B, C, tako da je još taj deo posla ostao. Posle toga mi i posle Vašara ovo ćemo
u jednom trenutku, u trenutku vašara, dakle u tim danima koristiti za postavljanje nekih tezgi. I posle svih tih odluka mi preuzimamo upravljanje ovim prostorom. To znači da ćemo mi raditi kontrolu, starati se o higijeni, čistoći, radit će tu zimska služba, poledica, čišćenje snega i sve ono što, što ide. Ovaj prostor mora da bude uvek čist, spreman za obavljanje onih delatnosti koje tu trebaju da se rade. Komunalac će urediti zelene površine, zasaditi cveće i nisko rastinje, a na jeseni drvored oko poligona kako bi oplemenio ovaj prostor. Stari poligon pored gradskog stadiona će do kraja ove godine biti preuređen u parking za potrebe gradskog kupališta i stadiona. U Palati Srbije u Beogradu ministar turizma i omladine Republike Srbije Husein Memić juče potpisao ugovore o finansiranju projekata oblasti omladinske politike sa predstavnicima lokalnih samouprava. Grad Pirot je podržan u nabavci dela nameštaja za budući start-up centar. O tome i eto, još neke ekskluzivne informacije za televiziju Pirot u razgovoru sa zamenikom gradonačelnika Pirota Milošem Colićem. Javljamo se iz gradske uprave. Naši gledalci su i našim informativnim emisijama tokom jučerašnjeg dana mogli da čuju informaciju koja je, da kažemo, stigla odmah po potpisivanju ugovora. Naime, Pirot dobija značajna finansijska sredstva za realizaciju projekata iz oblasti omladinske politike. Zamenik gradonačelnika Pirota Miloš Solić predstavljao je, može se reći, u tom javnom obraćanju sve gradove i opštine u Srbiji koji su inače potpisnici ovih ugovora. Gospodine Coliću, ovo je, da kažemo, nastavak jedne dobre prakse, znači razmišlja se unapred kada Dom vojske bude potpuno završen, potrebno je sve to opremiti, o kojoj cifri je reč i koliko će kasnije, i koliko stvari to negde olakšanje i gradskoj upravi kada je dodatno ulaganje u opremanje onog prostora za IT sektor i svega onoga što svih onih institucija koje će biti smeštene u rekonstruisanom domu vojske. Da, ja sam juče pri potpisivanju ugovora zaista to i pomenuo, da je svim lokalnim samoupravama značajno kada ministarstvo dodaje svoje sredstva za razne druge projekte koje se na lokalnom nivou realizuju. Omladinska politika je sazrevala kako je uspostavljeno ministarstvo ali kako je naša država jačala i sada imamo sistemsku brigu o toj omladinskoj politici, znači od vlade, resornog ministarstva, lokalnih samouprava, nevladinih organizacija, pojedinaca, volontera koji u skladu sa razvojnim planovima i strategijama deluju u toj oblasti. Sada, kada pitate koliko znači, ja sam juče rekao da mi rekonstruišemo objekat i da rekonstrukcija objekata košta više od 4 miliona eura, da mi ovom prilikom potpisujemo 2 miliona dinara za deo nameštaja koji je potreban start-up centru, ali ono što je važno, dve stvari se rekao, i jedno i drugo su od naše države Srbije, a sa druge strane nije važno koliko novaca uzmeš nego ko u tebe i na koji način veruje. Ja se zbog toga zahvalio Ministarstvu turizma i omladine što veruju u nas i što mi polako nekada krupnim, nekada sitnim koracima, ali definitivno idemo ka tome da završimo ovaj objekat. Kada ga budemo završili, to su hiljade kvadrata u pitanju, te hiljade kvadrata treba opremiti i politika naša finansijska, da kažem, budžetska jeste da kombinujemo izvore sredstava kada tako velike projekte radimo. Ja moram da vas podsjetim da smo prvo za nameštaj biblioteke od Ministarstva kulture dobili podršku u iznosu od 6 miliona dinara, gde smo dodali svoje 2 miliona i sada imamo javnu nabavku na 8 miliona dinara. Čak i to nije sve što je potrebno, ali to je dobar deo završen. Sa druge strane, ovde imamo 2 miliona dinara od Ministarstva turizma i omladine, grad će dodati još 2 i raspisat ćemo nabavku za deo nameštaja. Sve će to koristiti kompanije koje se budu uselile, dakle naši budući stanari. Da vas podsjetim da planiramo da izradimo i čitaonicu, da uspostavimo dole na prizemlju veliku modernu čitaonicu, odnosno će biti multifunkcionalni prostor koji će u nekom trenutku možda biti panel sala, u nekom trenutku banket sala, u nekom trenutku čitaonica. To je takođe izazov pred nama. I drugi objekti na takav način funkcionišu. Dakle, juče sam pomenuo i u ministarstvu da Pirotu u smislu borbe protiv depopulacije planira i osnivanje fakulteta kod
u Pirotu, mi planiramo i jedan omladinski centar, planiramo da završimo sajamski prostor, to smo takođe nekih 32 miliona dinara potrošili, sećate se, to je podržala Evropska unija, sada tražimo izvore drugih sredstava, naravno, ukoliko ne nađemo, to ćemo iz našeg budžeta, ali trudimo se da diverzifikujemo izvore sredstava kako bi više ostalo za programski deo budžeta i za naše korisnike koje smo kao takvo značili na početku godine. U novom domu, novom, da kažemo, rekonstruisanom domu vojske biće smeštena biblioteka, napomenuli ste još neke segmente, da li je već definisano možda ko će biti sve negde pod krovom doma vojske? Ovo je veliki objekat, nadograđuje se još jedan sprat, ako se ne varam. Ono što sada znamo jeste da će se galerija proširiti, da će turistička organizacija dobiti svoje prostorije, da će biblioteka zauzeti ceo prvi sprat i deo prizemlja, znate da rekonstruišemo i salu. Dobrih 600 do 700 kvadrata ćemo staviti za proširenje start-up centra. Ideja je, ne znam da li je to i konačno rešeno, da i Pirotski upravni okrug zauzme jedan deo drugog sprata. I sada onaj podrumski deo, planiramo da pored depoa ne bude baš sve u depovu, vidjet ćemo da tu takođe budu realizovani neki sadržaj koji mogu da budu interesantni svim kategorijama građana u Pirotu. Ipak je to podrumski deo, ali ipak je to najstroži centar grada i mislim da ne trebamo sve zatvoriti samo depom. Vidjet ćemo da izađemo u susret možda nekim udruženjima koje se bave nekim stvarima kao što su, ne znam, folklor, ples ili tako, ali o tom potom to nije konačno. Kako ide i da li ide nekom planiranom dinamikom rekonstrukcija? Mi s vremena na vreme se javljamo ili odavde ili sa vama sa lica mesta, ali kako to funkcioniše za sad? Što se tiče ovog građevinskog dela, čini mi se da to ide sasvim u redu. Već se mogu vidjeti obrisi izgleda spoljašnosti objekta. Ja nikad nisam prezadovoljan, uvek kažem da može bolje. Činjenica da će naknadno raditi i salu će malo usporiti otvaranje tog objekta, ali ja uopšte ne vidim razlog da 2-3 meseca posle nove godine mi uspostavimo taj objekat u, ne znam, punom kapacitetu, ali naravno moramo da računamo i na spoljašnje faktore, tako da ja se nadam za sada sve ide ok, nadam se da će tako i biti. Hvala vam na ovim informacijama i naravno vidimo se vrlo brzo sa nekim novim dobrim vestima. Svakako, hvala vam. Večerašnjim koncertom na Omladinskom stadionu i vatrometom završava se 18. Međunarodni folklorni festival u Pirotu. Ove godine, znate, pričali smo, prethodnih dana učestvovalo je 5 ansambala iz Bugarske, Slovačke, Gruzije, Kolumbije i naravno naš ansambl, ansambl grada domaćina. Mislim da smo bili pravi domaćini, tek će se zbrajati utisci i sve to treba da se slegne, ali znam da je druženje bilo sjajno, znam da smo mi gostoprimljeni narodi, da su verujem gosti uživali u jutarnjem programu, predstavljali smo prethodnih dana sve goste festivala, danas je red došao i na naš ansambl u ime celog ansambla, govorila je Silvija Nešić, predstavili smo i naše narodne nošnje, pa to pogledajte u nastavku emisije. 18. Međunarodni folklorni festival u Pirotu polako ulazi u samu završnicu. Ja se nadam da se čujemo dobro u studiju. Mi smo prethodnih dana upravo kroz jutarnji program predstavljali sve ansamble koji ove godine učestvuju. To su bili predstavnici Kolumbije, Gruzije, Slovačke, Bugarske i u samom finišu treba predstaviti i ansambl grada domaćina, ansambl Doma kulture. Mi se svi znamo, ali ono što ovi mladi ljudi rade je zaista izvanredno. Reakcije publike na domaći folklor su božanstvene. Sa nama ovog prepodneva najpre Silvija Nešić, dirigent hora, ali i nekako igra, je li tako? Tako je. Silvija, mnogo posla, pa tu i obaveze oko kao vodič, kao domaćin. Jel sve protiče za sada kako treba? Znam da ste preumorni, jer je potrebno sve ove ljude tokom dana i na adekvatan način
i prošetati i pokazati im Pirot nije bilo lako i biti spreman za nastupe. Da, pa poslednje pripreme za večeras su stvari za zvanično zatvaranje uveliko traju. Ja vas pozdravljam u ime našeg rukovodioca Miloša Jončića i šefa orkestra Dušana Đorđevića. Meni je pripala čast da vam se obratim. Pa jeste, ova 4 dana umeju da budu naporna, ali to je ono za šta se mi zalažemo, radimo, što se kaže, punim plućima, punim kapacitetom. Nikad nam nije teško da ugostimo nove ansamble, da ih upoznamo sa našim gradom, da ih upoznamo sa našom kulturom, tradicijom, a naravno i sa našim plesom i muzikom. To negde za nas predstavlja zadovoljstvo. Juče smo tokom prijema kod gradonačelnika mogli posle 2-3 dana trajanja festivala zaista da čujemo iskrene utiske učesnika, da su i oduševljeni gradom, da ste vi svi dobri domaćini, da zaista uživaju u Pirotu. Pretpostavljam da je tako i u drugim gradovima, ali eto, imate prilike sa njima više da razgovarate, da se družite, da kontaktirate, pa kakve su njihove impresije sada, da kažemo, iz vaše perspektive? Negde nekako oni uvek nose dobre utiske iz Srbije, oni koji su bili, ali im Pirot zauzima posebno mesto u srcu, da li zbog toga što je nekako mali grad, pun nekakve istorije, pun različitih zanimljivosti. Dakle, oni su zaista oduševljeni i organizacijom, i samim gradom, i vodičima, i našim igrama. I verujte da smo od gotovo svih ansambala dobili poziv da prisustvujemo na njihovim festivalima i rekli su da bi se rado odazvali ponovo da ih pozovemo. Ovoga puta predstavljamo i ansambl Doma kulture. Zaista veliki aplauzi za program koji ste i koji priređujete tokom svih dana festivala. Pretpostavljam nešto lepo za sam finiš. Kako se Dom kulture, to jest folklorni ansambl Doma kulture, predstavlja na ovogodišnji festival? Da, folklorni ansambl Doma kulture bih pre svega rekla da i sami znate da broji nekoliko folklornih ansambala. To je preko 200 članova, uključujući i orkestar, kada uključujemo tu i hor i pevačke sekcije, to je oko 300 članova koje se bave negde tradicijom. Negde kao predstavnici grada, uvek nastojimo u tome da sačuvamo igre i koreografije iz našeg kraja, ali naravno igramo i igre iz drugih krajeva Srbije, tako da smo se prvog dana predstavili igrama iz Pčinje, ali naravno završnog dana ćemo se predstaviti igrama iz Pirota, odnosno igrama iz Gornjeg Visoka. To su dakle sela koje su na području između vrha Midžor, Vidliča i Zavojskog jezera, i to je da kažemo zanimljivost i sinteza svih običaja, muzike, instrumenta i naravno plesa i igre objedinjena. Takođe, za večera smo pripremili jedno malo iznenađenje. Pored one, da kažemo, igre koja je postavljena, igre iz Gornje Visoke, imat ćemo još nešto što ćemo prikazati publici. Ono što bih izdvojila za ovu igru da je posebno zanimljivo jeste da tokom igre imamo prikazivanje i običaja za vreme poklada. Naravno, taj običaj u stvari najavljuje dolazak proleća, iako smo mi u letu, ali tu muški deo ansambla igra sa oratnicama i negde stari mogu da se prisete kako je to nekad bilo na selima i da negde pozovemo na to da se slični običaji sačuvaju. Na lep način, eto, pozivamo sve Piroćance, sve koji su možda iz objektivnih razloga propustili festival prethodnih dana da dođu, jel tako, na praktično zatvaranje, na onaj finalni koncert. Silvija, hvala. Još nešto? Tako je, pa kao što ste i vi rekli, želela bih da pozovem sve Piroćance prvo na defile koji kreće od muzeja ka Domu kulture. Defile počinje u 19 časova, nakon toga završni koncert na omladinskom stadionu. Predstavit će vam se folklorni ansambl Doma kulture iz Pirota, ansambl iz Slovačke, Bugarske i Kolumbije. I ono što je važno, što raduje najmlađe članove, to je da ćemo festival zatvoriti naravno uz vatromet i poziv za učešće na sledećem festivalu. Hvala Silvija na ovim informacijama. Naravno, vidimo se večeras. Hvala vama. Da, ovo je odličan način da zaokružimo ovogodišnji 18. Međunarodni folklorni festival. Svi smo uživali. Ja sam juče negde u onoj priči kroz informativu napisala i rekla Pirot je zaista svet u malom. Trudili smo se i ovih dana da kroz razgovore sa gostima negde predstavimo i njihove nošnje. Svaka zemlja ima neke svoje specifičnosti i to je samo deo folklora i deo kulture i tradicije
tradicije jedne zemlje. Može se sa sigurnošću reći da su naše nošnje takođe božanstvene, i muške i ženske, a sa nama ovog prepodneva i Andrej Topalov, Bojana Stamenović ili Stamenković? Stamenković, dobro. Ali da krenemo od dame. Bojana, najprije, kakvi su utisci? Ovo nije prvo učešće na festivalu i koliko vama kao igraču znači da budete, da je negde u žiži, da predstavljate i drugima ono što radite? Pa pre svega, dobro jutro. Utisci sa ovog festivala su fantastični, kao i sa svih prethodnih festivala, mogu reći. Jako je lepo biti deo ovakvog ansambla, gde su svi ljudi jako prijatni, druželjubivi i gde zajedno zapravo predstavljamo našu zemlju i naš kraj. Da li i koliko igračima u stvari negde znači, ne samo da budu deo festivala na domaćem terenu, već koliko vam znači i kada gostujete, kada odlazite, kada vas pozivaju da možda u drugim krajevima ili u drugim zemljama predstavljate ono što je deo naše kulture? Pa ja već dugi niz godina igram folklor i predstavljam našu tradiciju kako u Srbiji, tako i u okolnim zemljama. Mogu reći sigurno već 15. godina sam tu. I naravno da nam znači i kada dođu gosti iz drugih zemalja, ali takođe i kada mi odemo i posećujemo druge zemlje, upoznajemo njihovu kulturu, jezik, tradiciju. Tako da sam sigurna da će ljudi koji su došli ovde poneti najlepše uspomene iz Pirota. Hvala, Bojana, pričat ćemo i o kostimu. Andrej, vaši utisci, koliko dugo igrate folklor i šta za vas znači folklor? Je li to deo, već sastavni deo vas? Da, dobro jutro pre svega. Folklor igram 16 godina i nakon 16 godina mora da bude deo nas i mene i svih ostalih igrača u mom ansamblu, kao i drugih, pretpostavljam. Moji utisci sa festivala fantastični. Pre svega, jako je lepo biti u okruženju od 150 ljudi gde svi volimo ples, svi volimo muziku, svi volimo da igramo. Jel su one zabave posle koncerta najlepše? Morate priznati, tad se svi opustite, nema publike, tu ste samo vi. I to je prilika u stvari i za druženje, i za razmenu iskustava, i za neka prijateljstva koja su neraskidiva. Da, da, tako je, tako je. Ali, generalno, druženje i prijateljstva započinju pre svega prvog dana festivala, čim dođu, i traju za uvek, zvanično. Žurke lepe su, ali ima nešto lepog i u koncertu. Svaka država se predstavlja na fantastičan način i mi uvek volimo da učimo drugi igre, drugu tradiciju, tako da možete nas zateći i za bine, pored bine, kako neki od nas uče to, tako da... U svakom slučaju, festival je uživanje u punom smislu te reči. I samo za kraj ovog razgovora da kažemo, Andrej, vaš kostim, to jest vaša nošnja je kakva nošnja? Ovo je kostim iz Pirota. Sastoji se iz potpojasa, pantalona, čarapa, opanaka, košulje i beletine. Šta je interesantno za beletinu, to je da naš narod dok je bio pod Turcima, nismo nam dozvoljavali da plačemo i da generalno žalimo naše preminule i onda su ljudi to prikazivali kroz nošnju, zato je ova suza, ona prikazuje tu žalost prema preminulima. Hvala, da čujemo Bojanu. Bojana, divan kostim, tipičan, tradicionalni naš. Tako je, ovo je jedan od pirotskih kostima tradicionalnih. Najpre imamo maramu, takozvanu šamiju, zatim imamo belu košulju, dugu, zatim je preko toga bordo, odnosno crveni zaban. To je jedan pripada grupi haljetaka bez rukava, kao što možete videti, i on se nosi pre svega u zimskim periodima, a preko njega imamo kecelju, koja se u letnjem periodu nosila samo preko košulje, a u zimskim i hladnim periodima baš ovako kao što sada ja nosim u skladu sa ovim vremenom danas. Nakon toga imamo čarape koje mogu biti ukršene različitim cvetovima, u ovom slučaju jesu skroz crne, i na kraju imamo kožne opanke. Divan kostim, hvala vam, nastavljajte ono što radite na najbolji mogući način. Tu su naravno i mladi naraštaji
koji to odlično rade, ima Dom kulture sjajan podmladak i uživajte u festivalu. Tako je, takođe uživajte i vi. Hvala vam. Prijetno. Da, mislim da na najbolji mogući način završavamo ove priče upravo o Međunarodnom folklornom festivalu i poziv svim Piroćancima da dođu na završni koncert. Mi smo uživali prethodnih dana, uživat ćete i vi, a večeras se zvanično koncertom i vatrometom zaokružuje 18. Međunarodni folklorni festival, znači ulazimo u one ozbiljne godine jer je festival napunio 18 godina, punoletstvo se steklo, naučilo se mnogo toga prethodnih godina. A rekao sam da Pirot živi ovih dana, nekoliko štandova u centru grada, naravno zabeležili smo i pokrivalicu ovogodišnjeg Pirotskog kulturnog leta, nastavljena je tradicija, Dom kulture organizuje mini letnji sajam knjiga od 10. do 20. augusta, sve to traje, radno vreme štandova je od 10 do 20 sati i mogu vam reći da ima interesantnih naslova, knjige naravno za odrasle, za decu, interesantni stripovi, onako ima i starih izdanja i novih, pa će svako pronaći, verujem, po nešto po svom ukusu. A Udruženje građana Ternipe sutra, 11. avgusta, na Omladinskom stadionu organizuje tradicionalnu manifestaciju Romi svome gradu. Koncert počinje u 20 sati, učestvuje kulturno-umetničko društvo, odnosno kulturno-umetnička društva iz Bora, Zaječara, Prokuplja i iz Beograda sa Čukarice. Verujem da će to biti interesantno, pa eto. Ovo je snimak sa prethodnih manifestacija, verujem da će tako biti živo, mnogo boja, dobra muzika, dobra zabava, ko voli, sutra, ponavljam, u 20 sati na Omladinskom stadionu. A u okviru Pirotskog leta, u subotu 12. augusta na maloj sceni nastupa bend Dane Štajdohar, koncert počinje u 21 sat, a već smo rekli da je do kraja Pirotskog leta, da su svi programi besplatni, tako da svi oni koji vole muziku ovog benda, Ana Štajdohar, sjajna vokalna solistkinja, imaju i svoj program i obrade, tako da verujem da će uživati i ljubitelji tog zvuka. A 15. avgusta, narednog utorka, Dom kulture u okviru Pirotskog leta organizuje koncert Cross Atlantic Trija. Ovaj sastav čine, vidite i poster, plakat za taj događaj, David Štrbac iz Srbije, William Marcel iz Kanade i Nate Spirnat iz Slovenije. Reč je o mladim i perspektivnim gitaristima koji su se okupili u Beču, a sve u cilju da predstave prefinjen senzibilitet i pristupačnost klasične muzike široj modernoj publici. Trenutni projekat ovog sastava obuhvata špansku i brazilsku muziku. Koncert će se održati na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva, počinje u 20 sati, utorak 15. avgust. A biblioteka koristi ovo Pirotsko leto da organizuje svoje programe i danas i sutra i tako svakog četvrtka i petka, radionice namenjene deci povodom 100-godišnjice od formiranja Pirotskog keja. Rekao sam već, to je samo jedan od programa. Bili smo, vidim da deca uživaju, podeljena su u grupe zbog prostora na zatvorenom bazenu, čekamo da se biblioteka preseli ovaj novi prostor, da sve to bude kako treba. U svakom slučaju, pitali smo decu šta čitaju, da li dolaze u biblioteku, pogledajte prilog. Školski raspust, kada su deca na odmoru, u Narodnoj biblioteci Pirot iskoristili su da organizuju nekoliko edukativno-kreativnih radionica. Neke su već realizovane, a radionica koja je počela danas traje do kraja avgusta.
Prva radionica završena je u ponedeljak pod nazivom Magija nastajanja knjige. Polaznici te radionice bili su deca iz predškolske ustanove My Way, bile 20 polaznika i na toj radionici učili su o istoriji knjige, o nastanku, pravili su glinene pločice, a rezultat radionice na kraju bila je knjiga koja se sastoji od njihovih crteža jer su ilustrovali ono što su čuli na radionicama, odnosno ono što je bilo pročitano. Već danas počinje druga radionica povodom obeležavanja 100 godina Kea, gde će deca savladati tehniku izrade bookmarkera i magneta. Moram da kažem da je ova radionica za djecu od 7 do 14 godina, da je prijavljeno preko 20 polaznika i zbog prostora u kome smo trenutno smešteni morali smo da ih podelimo u dve grupe, tako da svakog četvrtka i petka tokom avgusta meseca djeca će se međusobno družiti i družiti sa našim bibliotekarima. Radionica traje do početka školske godine. Cilj ovakvih edukativno-kreativnih radionica jeste da djeca dožive biblioteku ne samo kao mesto gde bi došli po knjigu ili po školsku lektiru, već mesto gde mogu svoje slobodno vreme da provedu, da se druže, da nauče nešto novo, da steknu neka nova iskustva. Za radionice su prema očekivanjama zainteresovanije devojčice. Neki od njih pitali smo i da li vole da čitaju. Zovem se Nevena Jovanović, sad ću u četvrti razred, škola Sveti Sava i danas ćemo na radionici da pravimo bookmarkere. Zašto oni služe za obeležavanje u knjigama? Šta je to? A voliš da čitaš? Onako. Koje su neke tvoje omiljene knjige? Omiljena knjiga mi je... Još nemam, ali želim da ako bude neka knjiga o pandama, nju da pročitam. Pa ja se zovem Ksenija i prezime mi je Minčić, idem u školu 8. septembar i prijavila sam se ovde jer mi je delovalo zanimljivo ovamo u društvu. Vidim, nešto crtate, radite, makazice, bojice, o čemu se radi? Pa ja crtam Kej. Šta su to bookmakeri, kako već kažu? Pa to su obeleživači za knjige. Obeleživači, jel ti voliš knjige, jel si član biblioteke, voliš da čitaš? Da, volim. A koja ti je omiljena knjiga? Pa imam jednu koja se zove Zov divine, nju sad čitam. Zovem se Mila Pavlović i ja ću sad da krenem u četvrti razred i idem u školu 8. septembar. Su neke radionice ili interesantno, šta radite? Pa pravimo obeleživače za knjige i crtamo povodom 100 godina Keja. Ti voliš Keja? Da. Šetaš tamo, igraš se? Da. A voliš da čitaš? Pitao sam sve ove drugarici, tebi ću koja je omiljena knjiga, neka ili više njih? Pa volim knjigu Pipi druga čarapa i seriju Isidore Moon. Podom početka nove školske godine, Narodna biblioteka Pirot će 6. septembra organizovati druženje dece sa piscem Urošem Petrovićem. Ako vremenske prilike to dozvole, program će biti organizovan na maloj sceni u dvorištu istorijskog arhiva. Vreme za sport, poštovani gledalci u ovoj emisiji, dva događaja su već počelo, njima ćemo pričati sutra u 17 sati, Jedinstvo i Balkanski, dva zonaša iz Pirotskog okruga igraju trening utakmicu, prvenstvo počinje one tamo nedelje, tako da ćemo videti koliko su ova dva kluba spremna, sutra konferencije klubova, znaćemo i raspored takmičenja, biće ovo interesantna sezona, u kojoj čak možete biti i četvrti na tabeli, a ispasti, jer Pirotski okrug, na primjer, ima 6 predstavnika, samo će 3 moći da se plasiraju u novu zonu naredne godine sa smanjenim brojem klubova, tako da će biti izuzetno interesantno. Ženski rukometni klub Pirot je u 18 sati počeo pripreme za novu sezonu, prozivka igračica, kažem i o tome sutra u našem informativnom programu, a ja samo da kažem večeras svi koji vole mali fudbal, izuzetno interesantne utakmice, juče smo dobili polufinalne parove na turniru Tanasko Rajić 2023. na terenu pored
kasarne. Večeras program počinje u 20 sati, to je polufinalno veče. Najpre susretimo u konkurenciji mlađih i starijih juniora, a prvi polufinalni susret u seniorskoj konkurenciji počinje u 22:30, sastaju se Cafe Relax Place i Long Life iz Dimitrovgrada. Drugi polufinalni susret od 23:30 igraju Stovarište građevinskog materijala Stojanović i Vodovod. Ponavljam još jednom, taj susret počinje u 23:30. Radnički sutra održava konferenciju na kojoj predstavlja nove igrače. Naravno, šta je urađeno? Urađeno je, vidio sam danas i Željka Dimitrova, verujem da će i on biti spreman za taj meč. Direktan prenos na našem programu, nedelja 17:30, radnički Pirot, radnički Svilajnac, a mi da još jednom vidimo vesti dana. Počelo asfaltiranje saobraćajnog poligona. Pirotu 2 miliona dinara za opremanje start-up centra u Domu vojske. Biblioteka organizovala još jednu radionicu za decu. Poštovani gledalci, to je bilo sve što smo pripremili za večerašnje izdanje Hronike na dlanu. Ne zaboravite, naravno, ja kažem, večeras počinje i Nišvil Jazz Festival na otvaranju Dubioza kolektiv. Pirot ima svoje predstavnike u nedelju, Rusty Strings sviraju od 18:30 na onoj bini ispred mosta, ispred tvrđave. Triki, Ida Nielsen, ne znam ko su još headlineri ovogodišnjeg festivala, interesantan program, pronaći ćete nešto za sebe. Sutra počinju Dani Banice, Crvena jabuka, Željko Samardžić, Dejan Petrović, Big Band. Opet kažem, nije dobro što se ovi događaji preklapaju, dosadan sam, ali namerno to pričam, moraju da sednu za sto turističke organizacije Pirota, Bele Palanke, Niša, da se dogovore da ljudi zaista mogu da isprate sve to. Nema na jugu mnogo događaja i šteta što se preklapaju. Eto, to mi je bilo da duši, da ponovo kažem na kraju ovog izdanja Hronike na dlanu, do sutra, doviđenja. Vi ostanite uz program televizije Pirot i uživajte u folklornom festivalu. Ako ne možete, da odete do omladinskog stadiona, danas posljednji dan, Dača Kop, Miloš Manić za vas rade snimke tog događaja večeras. Bez Gruzina, četiri ansambla se predstavljaju, na kraju Vatromet, tako da kažem, uživate. Ako ne budete na omladinskom stadionu, gledajte naš program. Doviđenja i svako dobro.